Evo nama, posle praznika stiže i lepo vreme, ali došla nam je pravo iz Niša. Gospođa Vistasija Ilić iz, pa recimo, jednog novog pokreta. Kako ste rekli, sve što diše... Ono što ne diše, ne može da funkcioniše. Gospođa Vistasija, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena, dobro vi nama došli i da čujemo šta je to što... diše i što može da funkcioniše. Otkrila sam kod Vune pre 3 godine, čuvala sam priju, koja je srce radilo 15% samo. Bar tako mi je ćerka rekla, pošto je ona doktor, pa zato znam. Noge su je bile debele kao balvan natečene. Ja sam išla da je čuvam, vodila je do WC-a i tako. Jednog dana ja nju zamolim, rekao, daj, molim te, obuči ove čarape vunene. A ona kao doktorka, vunene čarape. Rekao, daj, molim te, probaj. I ona je obukla te čarape. Vidim ja, ona ispavala sa njima. Jedan dan, jednu noć. Drugu, treću, ja mislim da je bilo 4. dan ili 5., nisam sigurna. Ona mene zove, dođi, molim te, dođi. Odlazim ja, ne mogu, gledam mojim očima, ne mogu da verujem, noge mokre, čarape, kao da sam je stavila u lavor i navukla. Ja onako zbunjena gledam ono, dakle, sad nema gore, samo taj deo dokle je vuna, to je mokro. Ja sam onako, ako nisu upiškila, kažem, ne, pa ja, normalno, gore suva sve. Skinem ja te čarape, odnesem u kupatilo, nju postavim da sedim jednu stolicu, drugu stolicu, znači ne obraćam pažnju na noge da bi posteljinu smaknula. Kada sam to sve sredila, prilazim ja, njene noge, iz pore izilazi voda. Nisam mogla da verujem šta je sad, ali na gore suvo, nema da izlazi voda, samo dokle je vuna bila čarapa, dužine čarape. Zovem ja ćerku u Herceg Novi, ona je, rekla sam, homopata, doktoru inače ima, nije to sad važno. Zovem ja, kažem, znaš li šta se desilo, kaže, šta, ja ispričam kako je mokra čarapa, jedna i druga, kako je iz pore izilazi voda. A ona, mama, pa ja to prvi put čujem. Pa rekao, ja prvi put vidim, ali šta je tu je. To me je zagulicilo da počnem da tragam za vunom. Da je to bilo, celo telo je to bilo kompletno onako, mokro, nego samo dokle je čarapa. Vratim se ja za Niš, kupim predivo. Nikad u životu nisam plela. Ne znam da predam. Da plete. Kupim ja, da pokupim što više, ja kupim 7 kilograma predivo. Sama sam se svela šta ću radim kad ja ne znam da pletem. Pozvala ja taksi, dovezem me kući. Ima jedna grančica, žao mi je, 6 meseci kako je umrla. Ona je mene naučila da plete. Odlazim ja kod nje, granče, da li bih htela da mi spleteš pidžame? Ona, molim, lepo ti kaže. Hoću da mi uradiš pidžame. Pa ja to prvi put čujem. Rekao, sve je prvi put. Prvi put, mogu da pogledam. Prvi put sam rekao, ja nešto videla, pa hoću da vidim. Uradila ona meni pidžame. To recim ja kući, znate kako sam se osjećala, to svima pričam. Posle tušina, kada navlačim, kao neka mlada nevesta, da. Kada ono ću neku haljinu da obuče, tako sam ja one pidžame osjećala kako ću da spavam sa njima.
A, normalno, išla sam golo telo, samo sam imala gaćice na sebe. Ali nisam znala da treba i njih da skinem. Ali kasnije sam saznala. Ja sam ranoranioc, ujutro se probudim u 3, 4, 5, zbog vežbe, šta ja znam, imala sam artritis akutni. I to mi je ostalo da ja u to vreme se budim, da radim vežbe, da nastavila sam dalje. Samo moment. Da, i ja se tada te noći, kada sam te pidžame obukla, počelo je mene da pecka po telo, svugda. Znači, vuna radi. Ja nisam ni znala da je vuna živa, ali kasnije sam i to saznala. Uspavala sam se ubrzo. Verovali ili ne, ja tu noć spavala sam do pola devet. Uopšte se nisam budila. To je takav san, to je takva lepota, ja možda ne znam kako da to objasnim. Kada sam slačila, pogotovo uvek su nam ladna kolena, ajde da kažem zadnji deo i to sve, to je sve vruće na mene, apsolutno. Drugi dan, treći dan, spavam, meni sve bolje i bolje. Imala sam ujutru otkuce iz srca, obično oko 190, 100 ili 90, tako nešto. Ja sam ustajala da šetam. Međutim, sa tim sam sanirala i otkuca iz srca, šećer sam imala, masnoću sam imala i kao što vidite, kako izgleda. Čekajte, hoćete da kažete da je sve to zato što ste nosili vunu spavačicu? Da. Rekli ste jednom trenutku da ste trebali da skinete i donji veš. Zašto? E, zašto? Došla sam ja i do toga. Idem do Nišavlja, šetam se, vratim se i uvek na vrata ja igram kao svaka starija žena i normalno da stignem do WC-a. I jednog dana, ne stidim se, desilo što se desilo i ja sama sebi kažem, pa dobro, zar ovo, toliko se hvalim, vuna mi sve pomaže, a zašto mi ovo ne pomogne? Znači, sama sam u kući i onda mogu da pričam sa sobom. Onog momenta mi je pao pamet, pa da, izolacija gaće. Šta sam rešila da uradim? Znači, da uradim uloške. Prve noći, kada tu ulošku sam stavila, znači i dalje imam, izvinite, gaće, ja se budim ujutru, znači rano, pila sam vodu, toplu vodu, godinu dana. I sad gledam na sat, 45 minuta mi ta voda pije, i pre toga sam, znači, pila. Onda jednu šolju popijem od pola litra, nekad i ne popijem, ja idem u WC. A tada popijem jednu šolju, drugu šolju, ja ne idem. Plus, još 45 minuta ja nisam imala osjećaj za WC. Čekajte, kako to objašnjavate? To da objašnjavam, ste zvojili noću, da voda izlazi, kako? Objašnjavam ovako da apsolutno vuna čisti telo. Šta to znači čisti telo? Reći ćemo, prvo da vam kažem ovo jedno. Šetajući ja i čujem razgovor dve gospođe, jedna priča kako ima problem sa vešikom i da treba za dva dana da ide da je ugrade onaj mrežicu neko šta je znam. Da je se desilo tamo baš žena, bilo je neprijatno i sve to, da ne pričam dalje. I ja prilazim njoj. Kažem, gospođo, ja imam lek za tebe. Nemoj, molim te, stavite tu mrežicu. Hoću nešto da isprobaš. On onako, pa ja nemam pare. Molim. Ne pitam da za para. Da hoću da isprobam, da tu bolest nemaš. Doći ću, rekao, ja večeras u 8 sati kod tebe, pošto znam da je stanuje. Dođem ja kući, uradim je dve uloške, odem kod nje i kažem, pre noći, tako i tako. I reci mi koliko si puta izašla noći u WC.
A ona meni kaže, ne znam, nekoliko puta. Dobro. A ja ću da se radujem sutra dan da mi javiš. Bila sam dva puta, tri puta ili bilo kako. Ujutro ona mi se javlja, kaže, ja sam spavala do 5 sati, ja nisam išla u WC, ovo je zaista dobro. I tako sam tu ženu spasila da je ne ugrade mrežicu. Tragajući, znači, drugu stvar. Primećujem, nosim, ovo da vam samo kažem, ono što ne diše, pitali ste. Nosim pidžame nedelju dana. Znači, ove pidžame koje nosimo posle nedelju dana, to smrdi po miškama, oko vrata, znojimo se, znači, to mora da ide na pranje. Ja stavim one pidžame, izluftiram, obučem, nema nikakav smrad. Ono. Rekao, produžit ću dalje. Spavam ja drugu nedelju. Isto. Spavam ja treću. Sad sam otišla na nedelju dana da se kupam, na primjer. Nema. Ne mogu da verujem. Ovo kad vam budem rekla, 6 mjeseci sam spavala, nisam ih prala. Nisam prala pidžame. Bilo mi sramota to da kažem, ali moram da kažem. Odem ja kod Granče, nosim gornji deo pidžame i ovako kažem, Granče, sramota me da kažem, ali to mora da se zna, nešto ovo radi. Ja pidžame 6 mjeseci nosim od kako si mi ih isplela. Nit meni smrdi pod miškama, nit ovo. Ja nikakav znoj ne osjećam. I ona uzima pidžame, miriše oko vrata, pod miške jedno drugo, kaže, jedino sam se od desne strane osjetila malo parfem. Rekao, možda slučajno sam, inače ne upotrebljavam, ali ne znam. Ali zaista, kaže, ma kako 6 mjeseci, da, rekao, ja garantim. 6 mjeseci, nemam razloga da lažem, znaš, kad si mi ih isplela. Dobro, kad ste to oprali sad, je li izašlo nešto iz toga, mislim, posle 6 mjeseci? E, da, sve sam ja to, samo da vam kažem da je, mislim da je ona dobro možda čulo mirisa, nemamo ni jedna ni druga, njen sin ne lazi, jer kažem, Dušane, sramota me, ali daj molim te, znaš da eksperimentišem ovu vunu, da znam, sutra dan kad nekom kažem da na neki način garantujem. I on uzima, ono miriše oko vrata, pod miške. Ne, i on je osjetio parfem. E, tu već. Jedna žena, znači, iz komšiluka je to sve bilo, vozi dete, isto sam je rekla, molim te. I ona je uradila, znači, 3 osobe. Znači, nositi 6 mjeseci pidžame, ali to kao ništa. I kako sam došla do ovog zaključka? Jednog dana se desilo da ja čistila šporet, izvučem realno, povučem to da očistim one gari, šta je znam, ali imala sam bele čarape na nogama, vunene. Sada sam se popela na šporet da namestim taj čunak. Kako da siđem, ja direktno u onaj đubravnik sa nogama. A pre, možda, tačno 2 dana je bilo ili 3 dana, žena mi je rekla, znači ovo mi se nije još desilo, kaže, baci, kaže, vunene čarape na sneg, bit će ti oprane. Rekao, moli? Da. Rekao, kako? Pa vuna je živa, kaže, ona diše. Ja to ne verujem. Još ne verujem. Mnoge događaje, mislim, sam imala za kratko vreme. Kaže, i ona mi je to objasnila, kaže, vunu nosi, deri, na primjer, to pletivo. Ja to deri, sad šta je to, ali ne peri. Ako molim, kako da ne perem?
Kaže, Vuna sve izbaci na tipoljke, ono što je prljavština na tebi. Ona čisti kožu, polira, leči. To mi je Bosanka rekla, koja je stanovala preko puta mene. Ma rekao, ja to primećujem da ona leči, ali ovo ne znam. Desilo se samo, taj dan je pao, poslije dva dana te garave čarape, ja uzem u kesu, zavežem i sad čekam kad će pasti sneg, da ja to isprobam. Poslije dva dana sneg pao. I rekao, sada probam baš sa čarape da vidim da li je ona u pravu. Stavila je na drva tamo tako te čarape, na sneg. Verujte da sam zaboravila. I sutra dan, kad sam ustala, gledam, ja to su bile bele čarape, ja mojim očima ne mogu da verujem da su čarape čiste. Gledam, a podignem ovako i sneg je čist. Pa gdje je gar? Ne, čist sneg. U to vrijeme je Bosanka bila u prodavnici pored moje kapije, rekao, molim te dođi. Rekao, sve mi jasno. Rekla si mi da bacim na sneg. Evo, sneg pao poslije dva dana. Ali ove garave čarape, rekao, to sasvim slučajno se desilo da ugaravim čarape. Ali nije mi jasno zašto nema ispod čarape taj gar. Pa ja sam ti rekla, Vuna diše. E, moj nastavak je bio ono što ne diše, ne može da funkcioniše. Šta dobar, hoću ja, da kažem sa time? Sintetika, perlon, najlon i šta ja znam, to je ugušeno. Naše telo ne diše. Naša koža ne može se očisti. Od ti namazi i šta ja znam. Mi ne dišemo. A ovo... možete svi da probate tako. Kad padne sneg, vunene čarape, bacite na sneg. Ja sam čak i haljinu svoju bacila na sneg, da. To je tačno. Dobro, gdje je nestala gara i da li to nije se... A, kako Vuna diše, tako izbaci. Da, ona izbaci to. E sad, kako ste rešili, to može svaka Vuna, ovo što se kupi u prodavnici, ili mora biti, kako rešavate parafin? Sasvim slučajno je bilo da sam, ja se sećam moje majke, ona je isto, otko sam iz Pirota, i ja kažem, kako je ovima Vuna sa Zlatibore mekana, fina, zašto je naša Vuna tako oštra? E pa sine, kaže, naša Vuna je oštra Vuna. I odakle sam uzela, pitala sam da, kaže, oštra je Vuna. A zašto sam saznala da je oštra Vuna lekovita? Moja čerka iz Austrije mi pošalje na mobilni, imam i tu, možda da vam prebacite sami da vidite, lekar ruski, ne sjećam se imena, i rekao, Vuna leči bronhitis, artritis i astmu. Znači, to je njegova. To nisam ja, mislim, još probala. Za tritis jesam, sad ovi čvorovi kada se pojave, da spava se vunene rukavice. Ima bolesne ruke, umoran je neko, mnogo je radio u toku dana. Umorne su ruke, zglobove, umorne. Znači, zato sam i tražila da bude duže od pletilje, da može ovaj zglob da se... Otoke, ja sam lično imala, radila sam u ribarnici i onda, možda znate kakve su mi ruke bile, led, voda, žive ribe i sve to, da ja sad nemam te otoke, da se to sve povuklo. Zahvaljujući rukavice. I koliko dugo je potrebno spavati tako su rukavice? Nema dugo. Najlepše je uvijek spavati u Vunu. Nema to dugo. Vi više nikada nećete u druge pidžame da spavate. Ja vam garantujem. Koliko je to lepota,
Čak radila sam i sa plave, ljudi koji pored kompjutere rade i sve to, najbolja izolacija, vuna. Ozračeni, šta da kažem. To već znalo se od ranije da je vuna najbolji izolator. Dobro, da li imate neko objašnjenje, da li ste se time bavili kako to vuna diše, kako se ona čisti, kako to živi? Zato što je vuna šuplja unutra. I sad je hladno i ona nekako to izbaci. Ja stvarno ne mogu da to, samo mogu da kažem da nije bilo ispod meni čarape oprane. E sad, vi izrađujete bukvalno svaki odevni deo, meni ono što je bilo zanimljivo i gaće i brusfaltere, sve pravite od vune. Sve. Kako ste došli na tu ideju? Kako to zove? Došla sam, ja, Lela se valjda zove na Mita, sad da vam kažem, Mita kako je to doživeo. Ja sam vunu prala, naređala, naručila sam kalendar, on je reklamirao stari kalendar. Ja naručim kalendar, taj tamo, neko mi je rekao, dobit ćete u sredu. Čekam ja, sreda nema, četvrtak, petak, subota. Goran Mita Mitić meni nakapio. Tamo je svratio ti kalendari gde se štampaju, pojma nemam, nije važno. Kaže, da li imaš nešto za Niš? Kaže, imam. Ali bilo im neobično ime. I valjda je zbog tog imena on ih možda i uzeo. Kaže, ja želim toj gospodji lično da uručim. I tako se Mita pojavio meni na kapiju, ja ga pogledala, prepoznala sam ga odmah, rekao Mita Mitić, kaže jeste. Kaže evo doneo sam vam kalendar. O, rekao baš hvala, koja je to čast. Pa kaže eto, hteo sam da vam donesem, to je njegova rečenica bila. Dobro, kaže, majde izvolite u kuću. Ne, ja sam sa ženom, pa nema problema, rekao neka i vaša gospođa uđe. Međutim, gospođa nije htela. I on, pa evo, žurimo u nedelju u 5 sati, doći ću, kaže, kad pođem za Beograd, svratit ću. A pre toga sam rekao, znate šta, kad možete, tada dođite. A ja neću da vam platim kalendar. Znači, uzimam na bezobrazan način, ja želim da dođete, jer imam nešto vrlo važno da kažem. Ja to moram nekomu da kažem. A pošto ste došli meni na kapiju, to ste vi. Dolazi on u 5 sati i on, ja žurim ovo, on polako rekao, ja jedno sam udovica, nisam ni napadna, i on je hteo čak i u dvorište da mu pričam. Rekao, ne, uđite u kuću. Ja počnem onako bezobrazno da komandujem. On je ušao, rekao, sedite. Pošto žurite, rekao, mnogo, nemoj da mi postavljate ni pitanja, ni potpitanja, ništa, da bi ja mogla što više da vam kažem. I ja sad počela da pričam. On je bio zbunjen. Ali moram i ovo da kažem. Kaže, gde vam je WC? Rekao, tamo. Ja se nasmejala, rekao, ima problem sigurno. Ništa, sedeo, pošao, kaže, pa ovo me sam Bog poslao kod tebe. Rekao, stvarno. Nasmejala sam se. I rekao, sedite. I ja nastavila dange. I rekla sam da neće nikakva pitanja, potpitanja, da bi mu što više mogla dati informacije. Kaže, pa ja ovo prvi put čujem. Pa rekao, mnogo šta je prvi put, ali moramo to doživjeti svi da bi znali kako svoje zdravlje da sačuvamo. Pa kaže, kako bi ja mogao to da reklamiram? Je li imate nešto pleteno? Da, rekao, imam. Ja njemu dam i pidžame i sve to, nije važno, kompletno i čarape, dala sam. Pa koliko, ne, rekao, ništa. Ja vama to poklanjam. Ili ja moram nekom dati da on to isproba. A samo vas molim da sutra dan kad budete prenoćili, da mi kažete kako ste spavali. E, to mi je vrlo važno, da ne ispadne da ja nešto reklamiram, da ja nešto zarađujem, da ja nešto ne, ja želim da svako onakav san ima lep, kao što i ja spavam sada.
Ja njemu to dam, otišao je zaista. Sutra dan se on javio. Kaže, znate šta sam uradio, recite. Popio sam 2 čaše vode u 9 sati. Što nikad nisam mogao od 3 poslijepodne da ja pijem vodu. Znači, popio sam namjerno 2 čaše vode. Da sam se ja probudio u 5 sati. Kao i ova žena, rekao, dobro, ali to je takav dubok san, to je tako nešto lepo, nemam reći. Kaže, gospođo, sve što ste rekli, tačno je. Rekao, ja hoću da ovaj narod plete sebi, ne ja da njima pletem, ja ne mogu toliko da postignem, ja sam prvo radila za moju decu. Doktorka moja nije htjela da prihvati, ti to su tom pletenju, već mlađa ćerka je prihvatila. Presrećna je. Jednog dana dolazi moja doktorka i uzima moje pidžame da spava sa njima. Tu noć, ma kaže, ima logike, ma nemoj. 2 noći je prenoćila, odnela je za Beograd, ja noć je moram, ostala bez pidžame, moram druge. Ali njen muž normalno, majka mu je doktorka, zato što majka sa nogama što sam je vunu nikad nije, to je za njega nešto bilo strašno. Kad se moja čerka obukla u vunene pidžame, kaže, pravo si ovca. I ona se normalno iznervirala i nije htjela da sad, da li nosi ili nosi, rekla će nosi na rajac tamo, pravi kućicu, pa u selo će da nosi. Rekla, dobro, kako god hoćeš, ne da nosim da spava s njima. Druga stvar. Odim ja za Beograd, unuka da čuvam, a on 2 mjeseca, tako reći, i same one njihove igrice, non stop, to sam htjela da zaboravim zbog decu, koju treba da objavim. Zovem ja, Toni, ajde na doručak. On je tako bio brz, čigra, baš je vredno dete. A on, verovali ne, kako iz fotelju, jedva mu staje. No, Toni, vrati se. On se vraća, ajde, rekao, sad ustani. On opet isto. Rekao, šta je to s tobom, jesi ti zezaš? Ili stvarno ne možeš? Pa, rekao, ajde ovako. Ja ću da stojim na prstima, ruke gore, i da brojimo ko može da stoji na prstima. On je dete uradilo. Ja sad počinjem da brojim. On do 5 spusta se dole. Ja nastavila do 50. On me gleda. Rekao, jesi ti to zezaš? Ili stvarno ne možeš? Ne, bako. Rekao, ajde, skidaj se. A ponela ja igle, pletem tamo, već učim se da pletem. Tako neko šalče sam imala, šta je znam. Rekao, skini se. Ugaćemo tako da je. I ja počinjam od prste, da ja to masiram. Kompletno nogice uradim. Zadnje, znači kompletno dete ja izmasiram. Čak i lice. Znate šta je uradio moj unuk od 7 godina? Ustao je, uzeo mi je pletivo iz ruke i poljubio. Bako, pa ovo je zlato. Jeste, rekao, sine, da je zlato, ali niko ne zna. Čekaj, da izmasirali ste ga vunom? Izmasirali, da, on je šalvo, on je ništa sam imala, sam pletem jednostavno sa to pletivo. Sam ga ja izmasirala kompletno, zato svima koje deca dugo sede pored te igrice, haos, neka uzmu, ne mora, ali najlepše rukavice vunene. Znači, možeš da spava s njima, a možete i sami da se izmasirate. Jedino leđa neko da vam izmasira. Vidjet ćete kako to reaguje i koliko je to dobro. Zašto su dobre gaćice ili gaće ili već kako? Pa, ovako, ajde sada. Malo me sramota, rekla sam i ti šta sam uradila sa te uloške i to. Jedan dan ih nosim. Drugi dan nosim. Ali, izviniš, ništa ja ne osjećam.
normalno, kod svih nas, gaće zna se kako, kad prinesete pored nosa. Ali znate šta sam uradila. Treći dan, znači treće večer kada skidam, ja poljubim svoj ulošak. Da nema da smrdi. To je ono pidžame koje sam nosila 6 mjeseci, da nisu smrdele, da ta vuna najvjerovatnije izvlači nešto, što ja ne mogu stručno da objasnim. A da li ste probali sa nekom drugom vrstom vune osim sa vašom? Nisam probala. Zato što sam se uhvatila za ovog Rusa koji je rekao da je oštra vuna lekovita. Nisam probala. Zato je u Dimitrovgradu ima ta vuna koji rade, prerađuju i sve to. A zovem ja od mog muža sestru od Ujaka. Oni imaju tu vunu, predivo i šta je znam. Zovem ja telefonom. Ona mi je čak i rekla za Dimitrovgrad. Kažem, treba mi predivo, ne mogu da nađem. Ne, prvo sam rekla vuna. Rekao, hoću da se bavim vunom, da pletem. Bože, snajke, pa mi to bacamo. Pozdravljam Živadinku. Ovo. Kaže, mi to bacamo. Niko snajke neće da plete. Niko neće da se pokrije sa vunenom čergom. Nego ovo lije lagano Milena. Rekao, dobro, koliko imate? Kaže, imamo trenutno 18 đaka koje mi se u dolinu su bacali. Rekao, ja to što bacate u doline, jedno drugo hoću da pokupim. Znači, tako reći, iz đubri sam izvukla. Normalno, ta vuna je prljava. Ja zamolim jednog brata da oteramo u Dimitrovgrad, da mi to operu. Sve to, idi spredu, predivo mi treba jednostavno i oni koliko da, nije to sad sve važno, uzeli, dali su meni predivo. I sad šta da rešavam. Znači ja tada kada sam uzela 7 kilograma iz prodavnice, razlika je ta što sam videla da nešto smeta. Zašto ljudi odbacuju da ne nosi vunen džemper, da ne nosi bockaga, jedno drugo. Ja onda uzimam da perem to predivo koje sam dobila iz Dimitrovgrada. Videla sam kolika prljavština je izašla. I na kraju setim se, moja majka u selu je prala u ceđ. Znači, oprala sam dobru vunu, zato što vam kažem, podsjetite me. I ja se setim, pošto ložim šporet, da napravim ceđ. Zasipala ja, ono, znači vuna je čista, oprana, sve to. Pojavilo se belo nešto. Znači, to je taj parafin koji je izašao. Zato ja garantujem da nema infekcija, nema ništa ono što ispletem i ovako da uzme. Ako je nešto prljavo vuna, jeste izbaci. Te ti poljka, što kaže, nosi me, deri me, dranje je znači te ti poljke odbaciti i ona je čista. Kupila sam i ćebići vuneni i moje čerke sam, čerkama dala. Sada spavam jedno ćebe ispod, dva ćebe to dosko, celu zimu. Iznosi povremeno da izluftiram i one tipoljke skloni. Ja to ne perem. Da sam ja vas dobro razumio. To sve mora da se štrika ručno ili plete kako? Znate šta, probala sam džemper koji je na mašinu rađen. Navučem ovo, navučem ovaj na mašinu. Velika je razlika. Pa sad dok ste pričali ovo parafinu, razmišljam jer znam da za mašinsko to pletenje mora da se prođe kroz onaj vosak, jel? Da. Jer mašina ne može da, mora da se izgube one, kako da kažemo, one dlačice fine, moraju da se sjedine.
Znači, jednostavno, ne može mašinski pre štrika. Ne, meni ste nudili mašinu, ne, hvala. Sećam se iz sela, moja majka kaže, ovako, to su njene reči, se sine, ako bi ti neki, neka žena, muški pletu, zašto, isplelo nešto, koji je negativan, koji nije baš, nećeš dobiti tu toplotu. Sećam se i sela, isto moja majka je pričala neka žena, ne znam, ja sam bila dete, ja sam u 15 godina otišla iz sela. Ne znam kako se zvala, nije važno, da seljaci kad krenu na njive pa pođu kolima za drva ili bilo šta, ta žena ako im prođe put, oni se vraćaju. Obavezno imaju nesreću. Zato trebamo i birati žene koje će da pletu. E sad, pošto vi to malo ozbiljnije, da ga kažemo, radite, kakve su vam, da li imate uspeha u pronalaženju žena ili muškaraca? Malo teže ide, zato sam ja ovo i krenula, i kad je Mita objavio, imala sam da i treba da se izvinim mnogim ljudima koji su se javili. Tada je počeo, to je bilo na dan Svete Petke, 27. oktobra. On je to objavio, nisam ni znala da je objavio, da nije to sad sve važno. Telefon za telefonom je bilo. Mnogo telefonskih poziva, mnogo je to, nisam se nadala. Imala sam snage ja pored ove žene, invalid je ona bila. Jer ona je meni pomagala na neki način, koje stvari i dan danas nisam naučila, na primjer, neki rad koji ona mi se sviđa za pidžame, pogotovo gornji deo. To je lepo da se obuče taj elastih. E, taj završni deo ja sad drugo jače radim, ne znam kao nje, ali njen je lepši, to stoji. Teško je pletilje naći. Ja mislim da zaista pletilje treba dobro platiti. Zato i izabrati žene koje su stvarno pozitivne i da sa svojom energijom to uradim. Ispričajte nam priču o monahu Rafaelu. Monahu Rafaelu, da, evo, njemu se zahvaljujem mnogo za jednu njegovu reč, a to je bilo tu 94. možda 5. godine. Pričali o meni u crkvi, Sveti Nikolske crkve, to mi je rekao pop Dragan, i on je izjavio, ja hoću tu gospođu da vidim. Dragan rekao, kaže, da, ja je lično znam, kaže, hoćeš da me odvezeš do nje. Došli su kod mene, ja se pozdravim i on mi je tako rekao, kaže, ovo je monah sa Svete Gore koji je želao da te vidi. Dobro, rekao, izvolite, sedite, znaš, bilo je posle Uskrsa, tako da nisam imala mnogo posla. Dragan se obraća njemu, kaže, kad budeš završio, zovi me, doći ću po tebe. Pričali smo dugo. Odjednom on mene u oči ovako gleda. Kaže, niste ni svesni koliko ćete ovom narodu da pomognete. Rekao, ja uživam da pomažem, to stoji. Ali ovom narodu to je mnogo. Ali evo, vidim ja svetlo u tunelu negde, da će ovaj narod da se probudi i da vunu ne baca po dolinama, nego da uzmu majke, bake, tetke, ujne, igle i da pletu svojoj porodici. Dobro, da li je moguće organizovati, spomenuli ste Dimitrovgrad, da li znači sad recimo neko hoće da nabavi tu vunu, kome da se obrati, ili ima ta... Imam ja broj telefona, Dimitrovgrad imam u telefonu, ako hoće donesim, imam ja njihov broj telefona. Dobro, to ćemo postaviti dole, da. Da, uopšte nema problema, u redu, daću broj telefona, ali sa tim da vunu peru. Jel ovako, oni tu vunu peru, ja sam videla tamo, išla lično kod njih, to je reka koju imaju kao kotlovi neki, šta je znam, i to se okreće on u reku i tako. Znači, ta vuna je oprana, predivo oprano, tako reći, u reku.
Znači, ona nije, voda nije čista. Prvo to. Još taj parafin. Nećemo dalje. Pa ne, šta je onda potrebno uraditi? Pa potrebno znači, samo... ja naći ću žene koje će to da rade. Ja sam celu zimu skupljala ceć za vunu. Kažite mi, jel, kad pravite ceć, to je znači pepeo sa čime ono? Sa vodom, obično. Sa vodom, obično. Sa obično i ona lepo izbistri. Ja sam kupila velike one, kao gajbe, šta ja znam kako da ga nazovem. I tu topim 24 sata. Jel to mora biti pepeo od nekog posebnog drveta ili... E, nisam ja to, mislim ono koje smo imali, ja se ne razumem da li je bilo cer, da li je bilo ovo, naručim, ne znam ja to sad, jedino bukovu znam i cer, ovo drugo zaista, to ne mogu. Ili ima i tu razno drvo, to ne znam, znači ja ne znam. E, sada kad budem, onda pitaću ovi koji mi doteruju koje je to drvo, kako se to zove, pa onda drugi put drugo drvo, da bi ja to mogla da vidim razliku. Ovako ne. E sad, vi ste nama doneli ovde da nam pokažete šta sve imate. Nema sve, jel tako, ovaj, od ovo što ste pravili, ali da vidimo kako izgledaju. Evo, ja nisam neki od detalja, osim rukavica, znači, čarapa, džempera. Znači, nisu lepe da ih nosite u grad. To su rukavice za spavanje. Koristite da spavate, koristite za masažu. Ili neko neka vas izmasirao sa rukavicama. Ja verujem da će i ovi koji masiraju ljude, može se navuče, meni je čerka doktorka, kad sam ja jednu ženu zamolila, kad se mi rekla za monaha, rekao daj molim te da isprobam, a muž je bio bolestan, da isprobam, rekao možda imam nešto u rukama. Tako mi je monah rekao. A ja to ne znam, ako mogu da pomažem ljudima i zaista sam ga masirala, ali dobro, njemu lepo, svaki voli masažu bez obzira na sve. Međutim, ovo je nešto drugo. Eme, oni koji masiraju kako bi sebi zaštitili, da ne bi navukli tu negativnu energiju, masirajte se sa vunene. Ako su vam utečene ruke, bolesne ruke, spavajte. Ako su vam hladne ruke, znači, spavajte sa vunenim rukavicama. Te, znači, možda da koristite i za masažu, a možda koristite. Ono dođe po beli od same kože i tako. Povremeno, znači, maslinovo ulje ili bilo koje nekog, dođe vremenom neko masaže da je ono toliko ispoliralo kožu, da je nahranite odlazgo. Posle masaže da se premaže koža maslinom? Ne more, ne morate odmah, ne morate. Dozvolite da malo očistimo kožu. Ali koliko dugo je potrebno se masira u toj jednoj turi ili kako to? 5 minuta, 45 minuta, koliko? Pa znate šta, prođite celo telo. Ne mora tu mnogo. E, ovo dosta razbija grudve gde ima. Nisam rekla za još jedno. Mi žene koje smo nekad nad kadom prale jedno drugo, pojavili su se te... Međutim, ja sada to nemam. Jedna stvar, ja sam trebala da odem u penziji zbog vena. Ja mogu slobodno da snimate, evo, do kolena ću vam dan da... Evo ovde, ja sam imala dva čvorića, a ne, baš ono, izbačeni čvorovi ovde. Imala sam vene, a sada vidite šta ima. Ima sam zadebljanja, a onda ovo je bio kao snop te male venice. Sada, vidite... I čekajte, to ste sve rešili sa pidžamom ili ste... Sa pidžamom. ...neke dugačke čarape ili šta? Pidžamom. Pa pidžamom sam rešila, kako? Ja sam od pidžame nosila i dan danas ja spavam, evo ja, gde idem ja kući. Ja nosim svoje pidžame koje mogu dugo da nosim. I da se ne mučim da perem, nema potrebe. Dobro, pretpostavljam, čini nema pranja, nema ni peglenja. Još pegle, znaš koliko se žene spase. Dobro, kako vi to čitate bez naočara? Čitam. Ja znam, ja sam ga pisala. Slučajno. Pokažite nam sada... Rekla sam da sam
spavam u vuninim gaćama. Pa to, pokažite nam kako izgledaju te vunine gaće. Evo, ja to tako budu... izgledaju, noću spavaju vunine gaće. Ako ja ti prije noći danje... Ja sam čuo za kožne gaće, ali još nisam vunene ni video, ni čuo. Evo, vidite. Imate to, to su ženske, a imate muški model? Imamo ovi model. Sad mislim da nešto drugo jače da se to radi. A šta je to? Bokserice. Dobro, to su opet ženske bokserice. To da, upravo kažete to kažem, treba da radim specijalno za muške. Ali... Kako to pomaže kod strija i da li pomaže? Da, strije, da, imala sam ja strije, nema više. Baš sam ovoj ženi pokazivala. To je to. E, ovo jastuke. Ne, ovo su opet bokserice. Da, bokserice. A, da vidimo, to su s učkurom, šta? To je to. To su muške. A čekaj, nisu, mora da ide sa švicom, da, da, da. Jedno pitanje, koliko otprilike treba da se ištrikaju tako jedne gaće? Jedne gaće, da bi uradili, znači, treba mi, sad ću da vam kažem, ja sam to nešto računala, ali nisam stavila, za pidžame znam, kompletno treba mi 2 nedelje. Za jednu? Da, pidžame, da, gornji del. Ne, 2 nedelje za granče je išla do 20 dana ta pletilja. Ali ona je toliko spora, mislim, i baš ono radila je lepo. Ja nisam radila lepo, moj rad se poznaje, da, znači nisam prava pletilja. Ali htjela sam što pre da probam, nije važno kako je ispleteno iznutra, znači žurila sam samo da sve isprobavam. Da pričam o tome. Znači, ja za 2 nedelje uradim, ali po 10 sati. Jedna gaće? Ne, gaće, pidžame. A pidžame? A koliko treba za gaće, to onda znači par dana da bi se jedna gaće? Da, pa toliko par dana mi treba. Doneli ste nam i neke jastučiće, šta je to? E, znate, kako sam kod njih došla. Kako sam prala vunu, pa nisam bila nežna, i ja je pokidam. Kad sam izvadila, ono sve konci visi. Ja stala gledam šta da radim, kako to da iskoristim. Sad je to očistino, dezinfikovano sve. Da pletiš nešto sa tim, to je sve sami čvorovi. I onda rešim da napunim, da uradim jastučnicu i da napunim svako ko bude uzeo jastuk, vidjet će da unutra ima predivo. Evo. Pa znači, to je efikasno 100%. 100%. Sve ste iskoristili. A kakav je, kako da kažem, je li to drugačije što se tiče... Ja znam, ja se sjećam nekad se... u mom selu se nije bilo perja, koristila se vuna, na vuni se spavalo. I moram da priznam da ja pamtim te vune jastuke kao prilično neudobne i nikako nisam volao da spavam. Kad vidim vune jastuke, ja ga skladim od glave. Kakav je osjećaj... Pa ja sam navikla. Samo malo... osjećaj, kaže moja čerka, pa nemoj mama toliko, pa rekao, to je moje iskustvo, ja moram da kažem da sam tu vunu predivo pokidala i da sam došla do jastuke. Znači, nosila sam vunu, nosila sam sve to i ja to uradim. Stavila jastuk, ono je bacim što sam imala. Ovo lično da kažem. Bilo mi je nešto mnogo lepo u glavu. Samo to mogu da kažem. Zaista ne znam da opišem to. A kažete mi, sad ste nam još interesantno danas. Čekaj, ima to čarape. Čarape, one treba da sam stavila velike jedne, da vidimo da li ba sam tjela da vidi da li ja može. Ja sam probao jastuk i mekanje, moram da priznam, nije kao ono nekad što se nabijala vuna. Pa sad oni vunu, na, ali ono se skrutva. A pletivo neće, zato kad bude, ona može lepo da to izvadi, lustira, zato sam ja ovu radim, može? U sebi da stavi vune koliko može. Da li hoće više, ali predivo, vuna se utupa. Ove vunene čarape... Vi dajete čak i neki rezervni deo uz čarape, koliko ja da, dajem predivo, desi se da se napetuju ovde od cepa. Ja u čarape stavim. Da bi... Sad treba znati to. A kako Aha, ove pa valjda ima neko gospođe... žensko koje zna da zakrpi. Pa da vam kažem, evo ja imam sreće, moram da pohvalim, moja žena zna da ovo da super. Prete. Iako pripada toj mlađoj generaciji, ali to je danas zaista retkost, da tako kažem. Aha.
Evo brš volteva. Šta je to? A to ko neki prstučić? Da. To su brusvalteri za žene koje imaju problem, zna se od čega sada, taj rak i to čudo. Pa čekajte, ili imate zaista nekih, kako da kažem, jeste davali nekome koji ima probleme? Davala, poklonila sam Leli, jednoj iz Vojvodine, na YouTube ima, plavuša dugu kosu to. Njoj sam lično poklonila i još dve žene iz Beograda sam im dala, samo je jedna rekla da se povuklo i bilo je fair da mi javi. Mita mi je rekao da je ta gospođa zadovoljna sa tim, sa prstucima. Nisam ja lično razgovarala. Onda mi je, to mi je Granče uradilo. A kažete mi, koliko je realno da se recimo ovi brusalteri koji su generalno od plastike sa onim metalima, ne znam, ovim onim, koliko je realno da se to zameni u nekoj skorijoj budućnosti? Pa, znate šta, ja ovo preporučujem za spavanje. Jer ipak svaka žena hoće da bude elegantna, o tome se sada radi, ako hoće. I sada pokušamo jedino da uradimo nešto sa Tanjom, još Tanjom Vunom, vidjet ćemo. Znači, to je prvi rad koji je Granče uradila, nisam ja, ja sam jedne druge uradila. E, a te su uloške koje... A to su damski uloški, nisu? Da, to su te. I dobro, gde su vam krilca? Aj sad da vas pitam. Nema tu krilca. Znači, imaće, može dugmići, dugme da ušije na gaćice napred i samo da zakači. A to ono ko za jastučnice, one beli dugmići, i lepo ga zakači i nema problema. A može i onu iglu. E sad, ako sam vas dobro razumeo, to pomaže, recimo, sada je sve češće, koliko čujem, problem sa Escherichiom, ali tako, i pošto su izbacili Bactrim, koji je po tom pitanju superioran, uzdan i neke druge stvari, sve više žena se žali da ima problema. Ja samo mogu iz mog ličnog iskustva da kažem. Znači, možda sam i prva žena koja je svoj uložak treći dan poljubila i ništa više ne mogu reći. Kako je, znači svako veće, mi se peremo, mi bacaš normalno, nosila si ceo dan, ne možeš da shvatiš da možda ako ima neko veće obolenje, onda može će se to pojaviti dok ne očisti matericu, najverovatnije. To je moje. Ja kad sam spasila ženu koja je trebalo da je se ugradi mrežica, znači Vuna još tu mnogi stvari radi. Šta je još jednom zanimljivo? A, imam još jednom. Imala sam dugo vreme čir na želucu. I kad pipnem ovako, ja osetim u vidu rahaje. Dobro. Ne znajući to, možda nisu mi pričali, gde sam stanovala, sajđe jedan nas operisao taj čir. Jako je loše prošao. Čak ni ćerkama nisam rekla da to imam. Ja sad, da li je to čir ili ne znam, važno bilo je neko zadebljanje. Vremenom ja vidim da to natiskam. Nema da boli, nema taj orah. Kako je nestao, ne znam. Znači, nema ga. Još toga sam primetila kada sam to izgubila, sad moram i to da kažem, kad sam već iskreno iz srca pričam svima, imam protezu. Znači, meni ćerka iz Austrije primetila da meni dah sigurno nije najbolji, pa mi je stalno kupovala tablete da perem zube i sve to, ja se to sam sve radila. Međutim, ja to nisam otklonila. Jednog dana ja primetim, skinem protezicu, pomirišem, meni proteza ne smrdi. Ovo nema na želucu. Znači, taj zadah koji sam imala, da je to nestalo. Ne me pitate kako, ne znam. Kao i ono što sam stavila na snegu da opere, ja ne znam gde je otišlo. Ja sam drugo htio da spitam. Sada ste mi rekli to zubima. Sad ja moram profesionalna deformacija. Malo fali da vas pitam da li imaju neki ulošci za desni,
Pa da nam zubi ponovo rastu. Da, ponovo rastu. Znaš šta? Ako može, to je nešto evo, ja u mojoj mašti da će jednog dana, ako se zaista zdravo hranimo i zdravo nosimo, kao nekada ljudi što su nosili, može i to da se desi. Dobro, ne, zubi rastu, postoji treća dentica, ali to morate sačekati neke godine. Možda, možda ne moramo ako budemo aktivni sa vunom. Posle 107. godine zubi kreću ponovo. Do 120. je svi on zubi zastu ponovo. A samo je trik dočekati, ništa nije teško, samo eto to je jedno. Pa možda ću, da. Ali bez obzira da li svoje ili ne, ja sam to otkrila zbog ovoga. Znači, meni ne treba toliko, jesto, pereš, ali to nema ni i nosim ceo dan, nemam. E sad, asistentkinja vam pokazuje, ovo je džemper klasičan. Nije to tako, džemper, to je gornji deo pidžama. Pa da, kako to mislite? Pa kako ne, mislite za svoje bubrege i to kaže bubrzi kao loj. Nisam to najbolje ovo? Pidžame, to je više za ženske koje je visoka i to pidžame. Još malo sam ovako, ovo je baš... Eto, baš visoka, ja bih rekao. Da, ne, ona se dosta, ako ima butine, ona se razvlači. To je takav rad. To je kao helanke. Vidi, ona se razvlači. Znači, moguće i vunene helanke. Pa to je to, vunene može da... Šta ste nam još interesantom zanimali? Pa ne znam, ja su cito, telefon. Pa mnogo, evo predivo koje ja... Ja gledam i kao, meni liče na jednu gomilu špageta ogromnih, onako kako zove, kao rezanaca. Zaista je bijelo, onako baš lepo i nekako... Eto ja perem. Znači, to se naruči iz Dimitrovgrada i dobijete tako, ali ga morate oprati ponovo. Pa da. U ceđi, da prenoći, jel tako, da se ispere i onda to bi trebalo da bude to. To bi trebalo da bude to. I onda ništa drugo nego igle u ruke. Igle u ruke. Sad je najteže naći koja će da plete. Imamo jednu. Znate šta je sad ovde poenta? Poenta je da u današnje vreme ovih što se bave iglama ima puno, ali malo od njih plete. Pa da. To je problem. Ja se zahvaljujem moje snajke Milici iz Zvonce, koja mi uradila ove rukavice i mogu da kažem da su zaista super za masažu. Ostavit ćemo vaš kontakt. Ko želi da se obrati, znači kako smo rekli na početku, ako ne diše, ne može da funkcioniše. Ono što ne diše, ne može da funkcioniše. Naša koža treba da diše. I ona lepo čisti. Ona čisti telo. Ona polira telo. Ja sa tam tri ćebiti koje spavam, ja iznesem, znači ja 2 godine spavam na ti ćebiće, nisu prani. Ja samo tipoljke sklonim. A čekajte, šta su vam ti tipoljci? Je li to ono kad se pojave one grumunice? Da, to je to. Prljavštinu izbacuje vuna. Zato vuna kaže, nosi me, deri me, ali ne peri me.